Ne kažeš, sad će Mila da dođe, kaže i moja majka je se potresla. Oboje ste plakali uz istu pesmu i jako je bilo ovo tužno gledati sve. Kao ljubavna tragedija nekada se desila. Gledalci kažu da je to najveća emocija za 5 sezona Zadruge, jer je ona uradila to što je uradila zbog njega. Koga ću prvo? Kariću? Da čujem te, prvo ti si tešio cara. Pa jest, u jednom trenutku... Tišina, ljudi! U jednom trenutku, kada je Filip prišao, ovo je bilo drugi put da se zaplakao, tako? Prvi put je bilo kada si prišao za sto i gde sam ja... Samo ovako jedna suza mu ide, kunem ti se, Milane. Ja gledam, ne verujem. I ono, jednostavno... Oboje isto momentu. Imaš, da. I vidim i Dalilu u tom trenutku i... Eto, imali smo tu neku potrebu da se zagrelimo posle svega ovde što smo jedno drugo. Mislim, nismo se nikad ni vređali, ni psovali, ali jednostavno, eto, možda nismo imali takav odnos ove godine kao što smo možda imali prošle, ali jednostavno tu si s čovjekom koji plače, normalno je nekako da ga izagrliš i da... Šta god je u pitanju. Šta god, naravno. Kako si protumačio? To su te emocije. Taj njihov zajednički jecaj. Naravno, to je nešto nevjerovatno. Što ljudi, da, to možemo samo da osjetimo mi, čak ljudi preko TV-a ne mogu vide samo da plaču. A mi smo ti koji možemo da osjetimo i tu njihovu energiju i emociju ovako u kući i jednostavno je to ono o čemu mi svi ovde pričamo i upravo je to ono što sam ja rekao, ne trebate uopšte da im tiltujete mozak, koji ljudi koji su se bili javljali sinoć za reč su se javljali i tiltovali su im mozak, nekako su ih remetili u tom njihovom izlaganju, mislim da eto, su trebali da popričaju kako treba. Jutro sam čuo da je pao i taj poljubac. Jesu, ljubili se jutro. Eto, mislim, sad će Filip reći da ja njemu želim loše. Ne, ali jednostavno... On je sad, njega je sad blam, verovatno je on sad plakao. Ja sam ti rekao juče, Milane, tebi, čim je on gledao i šta je ona obukla i kako ona igra ovde pored bazena, čim njemu stvari neke smetaju i dalje, znači da to ništa nije prošlo, da je to i dalje gori u njemu, kao i u njoj, to se vidi, mislim. Hvala ti, Janjuše. Dobro reći tebi. Ajde, budi iskren i reci šta si osjetio kada je on počeo, kada te zagrlio i počeo da plače odjednom. Ona plače na ovu stranu, gleda u nju kao viče, ide mi sve, kocka mi ide. Ne ide, plače ti žena koja te voli preko puta. Dobro reći, Milane, kako god ja sam rekao, Milane, da je, da neću pričati o njihovom odnosu, šta se sve dešavalo, ali ću reći da je Dalila jedna od tih djevojaka prema koje on najveće, da kažeš, ima emociju i tu da kažeš ljubav od svih tih djevojaka sa kojima je bio ovde, iskreno, to stoji. I vidio sam da je dok smo to igrali tu, znam ga odlično, da par, ne nego više puta je gledao u nju. Ne mora on da to sad da kažeš kako se zove, ne mora to on da kaže, niti možda on hoće to da kaže, ali vidio nju tačno da ga ona konstantno gleda. Iskreno, par puta sam hteo da mu kažem da nema potrebe da stoji tu Ana Jovanović. Ne, zaboravim za Anu. Ne, iskreno nisam, jer sam vidio da ova kakav god, šta god, da je sad čovjek tu i razapinje i ne znam nijak, kakav god da je, ja mislim da ga voli. Kakav god. Cara, ona da. Mislim da ga voli. Hteo sam mu kažem tu par puta kad je krenuo nešto da je ljubi, nije on ni provalio, nije ni provalio car kako sam ga ja par puta, nema potrebe da je ljubi pred njom preko puta, najiskrenije, ili da ne bude sa njom na kraju kreva, nema potrebe, jer opet i on zna, on svašta joj kaže, on joj svašta kaže, ja ga znam odlično, svašta joj kaže i onda dođe tu, legne i trlja se za glavu, baš i ona kako se ja trljam, i bude mu krivo. Njemu bude na kraju krajeva krivo. Janjuša, šta se desa? Oni se jutros poljubili, svi su navijali, moguće se oni poljube jutros. I poljubiše se na čudo Božje. Eto, nisam znao, ja nisam znao. I ceo dan se danas ignoriš. Pa da, juče mi je Dalila prišla. Čekajte! Juče je Dalila ne prišla, bili smo u pušioni. Ignorišu se ceo dan. Dalila je bila u pušioni i pitala me šta da radim. Zove me da pričam. Ja sam rekao, niti hoću da ti... Ne zbog klipova. Ne, nije zbog klipova, nego neću da kažem, idi pričaj, idi ne pričaj. Šta ja da kažem? Da ne kažem, idi ne pričaj, reći ti ne navijaš da ne budu zajedno. Idi pričaj, hoćeš da budeš za tu vezu. Kapiraš? Rekao sam, nisi ni mala, odluči šta ti misliš da treba da radiš. Nisam ni znao da se poljubili, iskreno. Stvarno nisam. Eto, a ne znam, eto, danas normalno funkcionišu. Bolje je ovako da funkcionišu, pa makar ne bili da kaš ni zajedno. Da se viđaju, 3-4, bolje da se i viđaju i da prolaze jedno pored drugog. Nego da se...
nego da se vrijeđaju i da one riječi govore. Možda bude proračunat da budeš taktičar i da, ali kad su emocije u pitanju, to ne može se sakriti. Nema proračunat. Znači, možemo ovdje da budemo i matematičari i taktičari i sve, ali kad su emocije u pitanju, to ne može se sakriti ovdje. Ja kad sam Milan... Ali nacija kaže, vratio se Milan u emisiju, kaže, ovo se dvoje pomiriš. Ne, ne, stvarno. Ja sjećam kad je tu Miće govorio najveća ljubav, najveća emocija. Jeste, ima, ja sam uvijek govorio, ima emocije, ja ne mogu da kažem da nema, ali one stvari, oni Milane, rekao sam, ako hoće onako da se ponašaju, onako da ulaze u one konflikte i onakve stvari jedno drugom da govore, bolje da ne ulaze. Oni to zaboravi za dva minuta. A džaba što oni zaborave, ne zaboravi neko drugi. Džaba što zaborave oni. Oni mi ovdje sve zaboravimo. Ja kad vratim film, svi mi ovdje zaboravimo posle jednog dana. I oni, i oni, i oni. Pa razumiješ, ide sve gore i gore. A neko možda i ne zaboravlja. Neko gleda to isto svaki drugi i treći dan. Ja sam rekao, moja, ako hoće da ulaze u vezu, bilo kakvu vezu, ne mogu da budu bilo kako veći. Zna se kako vezi. Da jedno drugo više nikad ne kažu one riječi. Da. Bude li se pomirili i dolazili opet posle 3 dana ili 7 dana ili 10 do onog istog kako se oni svađaju, pa bolje da se ne mire. Ali Janjuše, znaš što je zanimljivo? To sam gledao usporene snimke. Ona odavde, njemu svašta govori. On odavde i prilaze ovako i sam ovako dolazi za drugim. Ma ona je opsednuta. Ali on se smeje! No, naravno da se smeje, ja ga znam. Znam cara, car je slud. On ima i on je, car je lud, vidi, koliko god hoćeš lud, ali... Prema Dalili on... Slab. Slab je on posle dan, dva, tri, dođe njemu, bude mu krivo i pokaje se sve što joj kaže. Ja znam da se on pokaje. Ne možem niko ubijati. On sam kaže da se pokaje za svakove. Pokaje se. Ali ona... I muškarcima, ne? Dalilu, Dalila je... Da, vidi, Dalila hoće da prikrije sve to. Znaš kako ona, kako njoj teško, ovaj... Kako je, znaš, kako je nije te... Da vidi narod da nije teško, kako je naš, kako je glijaka. Milanu Plavšić. Da, tako da Milane, eto, rekao sam, odnos koji im je bio, onako ponašanje je katastrofa, ako će tako da bude opet kad se budu pomirili, ne valja. Inšalah. Da, ako će da promene neke stvari, onda, brate, ovo plakali su jedno drugo. Hvala ti. Fran, izvoli, dobroveče. Ja sam htio reći... Mislim kako su zapakali u istu pesmu, ej, kao... Da, pa je, mislim, ja mislim da su i Dalila i Filip su svjesni da će se teško otkačiti jedno od drugog dok su ovdje zajedno. Iskreno, ja mislim da je i Filip, koliko god, evo, nisu imali dobar odnos jer su oboje su isti, žele istjerati svoje kad se svađaju, nemaju razumijevanja nit ničeg. Ja mislim da je iskreno Filip i one stvari sanom i ono sve što je napravio je da je napravio inat. Da na silu, da na silu se pokuša otkačiti. I seks je bio proban i uspeo. Da možda se ni ona neće htjeti pomiriti s njim pa da je tu prisiljen da ne bude s njom, da se ne može njoj približiti. Ali eto kako stvari stoje, vidi se da neće on još moći dugo izdržati. Da posustanu onako, mislim da je stvarno to namjerno išli napravi, da pod svaku cijenu da mu se ona ne vrati, naš, da se ne dešavaju više ni problemi, ni to, ni to ono. I pokušaju na taj način skloniti se od nje. Ali vidimo već da ne mogu izdržati. Filip je dovoljan jedan utorak da popije malo, da pokaže di mu ide srce, ja, kako se osjeća. I to je to. Ona je njemu muza kao Sharon Stone onom kockaru. Znači taj film, kako se zove taj? Kazino. Znaš da ona kad se pojavi za stolom, on dobija. Da, i nije nosila veš nikad. Dobro to, Dalila ne sme pored cara. Miće, izvoli, dobroveče. E, uživam da ovo komentarišem ovaj... Jer stvari se dešavaju. Milan, prije 6 dana sam rekao, bila je subota, je bila kada sam rekao da će njih dvoje da se pomire, da je to najjača emocija, onda se ode s Milanom. Vidim sada govore. Tvrdim znači da između Dalile i Filipa. Govorim, normalna stvar, postoji emocija koja je za mene nevjerovatna. Onoliko riječi reći ružnjan drugom, a ostati i da je u priči, samo govoriti. Meni došlo da im bude kuo. To je emocija. To je emocija. Dame. Nisam rekao da je to kvalitetna ljubav, da je to ljubav ima dobre i loše stvari. Emocija nije ova prisutna. Da, slažem se da Filip pokušava na jedan način da psovkama udezama ovdje. Da ode na silu. Da ne pokušava razumom da uradi to i da ovdje ne može ni ona. Miće, ali ona nikad nije bila razumnija nego sad. Ali ne može da ovdje, ne može da ovdje, ali opet kažem, miri će se. To da, pričam u ponašanju prema njemu. Milane, oni će se miriti i ponovno svađati, to će biti sve tako do jula. A kad izađu odavde, ja mislim da će oni da pršte, oni će biti najinteresantniji par
u region, to vam tvrdim ja, to vam ja tvrdim životom. Ja tvrdim, ovo, pazi, ovo nisam vidio u životu, o, njega, ovako njega kaže, zahraću te, ješu pored tebe, onda poslije 15 minuta. Danina, dođi vama. Ona ustani i dođe. A znaš da nisam... Ona ustani i dođe. To zemljače, to, tu ne postoji scenarijo. Vas vuku takve emocije koje... Vi gazite sve principe moralne koje postoje na svijetu zbog vaše emocije. Gazite sve. I to je dokaz za... Nema, to je normalna stvar. Ja ti kažem, spomenem ti nešto, ti jebeš majku što je... A njoj kažeš sve najgore naprijed zato što te voli, voli. Zato što je na zemlju. To su stvari koje mene farbe. Ljudi, ja sam stari deda, znači za mene balavci. Balavci. Dobro, pojaknim bi se rekao da se 30 godina pojaknim, tako da znali. Znači, nemoj da laže sam sebe, nego... Svoj djevojkom razgovaraj, ne morate biti zajedno, to je vaš izbor, ali ne može to bez drugog. Ne, da, znači, ne može. Razgovarate, razumeš, normalno. Sjedite, popričajte, prošetajte, popijte kafu. A dobro, ne, ko nije primetio stvarno i Dalilinu promjenu od jabakije do žene, da se znao da Dalila pokušava razmoći. Oni se pogledaju u oči i to je gotovo, kod ti Anđelo. I onda Aleks nađe da šatro budi umoran, ja ne koga gleda. Alo, zna, vidiš ovo. Ma nije da Aleks bila ljubomora da Dalila gleda u Dejana nego ne, drugo. Ja znam šta priča i da gleda kakve šta će. A to ćete napolje kada da gleda. Neće tako da, mislim da je ovo i tekako jaka emocija postoji za mene. Evo ja sam rekao, kad su ovdje svi smijeli, primislim da sam ja da sam dobro, jesi mi ću malo. Da, nisam imao, nisam. Znači, tako da znate, tako je, uveć, a njoj sam rekao, čispa, znači ja budu leta, rekao sam, ma, frau... Ja mislim da ona shvatila neke mani stvari. Mani se čore, opet kad kažem kao otac, mani se čore da poskla, ne ide na mečku, pičku i ne ide meču na rupu. Jeste, kurac, shvatila, ganjala ga po WC-u si. Ponašta se kako treba, a ne glumi, neko je, sami će te fanovi, nećeš poslati ovdje. Hvala ti, Mićo. To nije potrebno, znači. Samo malo.